Mi ne želimo nikako da umanjujemo problem nezaposlenosti, on postoji, ali sa druge strane mi gledajući broj nezaposlenih na našem tržištu rada imamo najmanji broj u zadnjih 15-20 godina. I što je još interesantnije, u nekim zanimanjima se javlja nedostatak radne snage, nedostatak edukovane radne snage. Ako pogledamo strukturu među tih 6000 nezaposlenih, mnogo njih nisu aktivni tražioci posla. Mnogi su ili u sivoj zoni ili čekaju neke sa otpremnine, penzije, došli su na biro preko viška radne snage, a oni koji su aktivni tražioci posla imaju umanjena znanja, često su samo na nivou osnovne i srednje škole. I zbog toga sa okružnom privrednom komorom, sa nevladinom organizacijom HELP, sa projektom koji vodi naš startup centar, sa projektom koji vodi ZIP centar za zapošljavanje i sa nacionalnom službom naravno, razgovaramo i razgovarali smo kako da unapredimo veštine. Organizujemo razne vrste obuka. Jedna od obuka koju ćemo organizovati sa italijanskom firmom Mirolio jeste obuka za konfekcionere, odnosno za krojače, šivače, i oni neće biti obavezni da rade u Mirolio. Oni će moći da rade gde god žele i samostalno i u drugim firmama, ali ćemo tamo sprovoditi obuku zbog toga što je firma Mirolio ponudila prostor, opremila prostor mašinama, daje besplatnu energiju, grejanje i daje materijal za krojenje. I mi ćemo preuzeti obavezu da plaćamo sa tehničkom školom i sa njim smo stupili u kontakt zbog dualnog obrazovanja mentora, a nacionalna služba će birati kandidate. Mislim da je to jedan dobar spoj, za početak kreću 30, a ja se nadam da će uskoro krenuti još nekoliko takvih grupa. Cilj nam je da obučimo što je moguće više ljudi za poslove krojenja i šivenja, jer postoji interesovanje poslodavaca. Mnogi od njih će, ako to vole, žele i ako se pokažu kao dobri, odmah dobiti posao, možda i pre završetka same obuke. Dakle, mi smo u lokalnom planu akcije za zapošljavanje predvideli novac za edukacije i za obuke. Dakle, pored šivača, u toku su i neke obuke u IT sektoru, u startup centru, u toku je preko projekta Znanjem do posla obuka za druge vrste deficitarnih zanimanja, kao što su u metalskom kompleksu za ljude koji upravljaju CNC mašinama. Sa HELP-om smo takođe neke obuke davali, imali ste priliku da vidite, dakle, bilo je interesovanje za rukovodca građevinskih mašina, za neka druga zanimanja, dakle, sva koja su deficitarna i gde postoji interes poslodavaca, mi smo spremni da pružimo obuku za te ljude.